naš festival ove godine, kako je rekao mladi kolega Andrej prve večeri, se zaista bavi pitanjem identiteta. Ali identitet nije samo folklorna stvar. To da je neko Hrvat, Srbin, katolik, Židov, Jevrej, bilo šta, Poljak, Njemac i slično, tako je sa ljudima. Ključna stvar bilo kojeg identiteta je odgovornost. To govori naravno to da život ide dalje, ali sa velikom senkom da će se opasnost velikog zla nastaviti i dalje. I to je pitanje odgovornosti. Da li će se to ponoviti? Kako će se nova generacija ponašati? Šta će biti? Da li će ljudi iznijeti svoje dostojanstvo ili će ponovno neko sitno, neko krupnije biti dio zla? O tome govori ova predstava. Ne samo o Eichmannu. Jer možemo kazati, potpuno smo u pravu, da on je bio zločinac. Ali na taj način ne možemo zatvoriti tu priču i kazati da, mi smo dobri. Zato što život ide dalje i pred nama je nova odgovornost. Da li ćemo biti dobri ili zli? I zato mislim da je to, pogotovo sa ovim pričama, sa sličicama, koje svi imamo, to je zapravo predstava svih nas i tiče nas se jako.